Vaskršnji sajam. Prilika da se na tezgi iznesu tamjan brojanice, krstići, ikonice, korpice za jaja. Da se predstavi Akademija za umetnost i konzervaciju, a takođe i nove izdanje eparhija Srpske pravoslavne crkve. Da se pre Vaskrsa na jednom mestu okupimo, da vidimo šta je ko radio u toku godine, koji su novi naslovi, nova izdanja, ali i da popričamo o mnogim bitnim stvarima. Jedan dan sajma bio je posvećen stvaralaštvu najmlađih. Njihov domaćin, Svetosavsko zvonce, pravoslavni dečiji časopis, priredio im je bogat program. Pravoslavni dečiji časopis je organizovao divne male školice kaligrafije, stripa i crtanja, odnosno učilo su deca kako se zaista farbaju vaskršnja jaja, ali ne, nismo farbali jaja jer još nije vreme, nego smo to radili na papiru. Predstavio se i dečiji hor Crkve Sabora srpskih svetitelja i pozorišna trupa Zvonce sa predstavom Zvezda roždestva. Meni se super dopalo. A meni još. Šta se radi za Uskrs? Farbaju se jaja. Najvećem i najradosnijem hrišćanskom prazniku raduju se najmlađi. Čemu se ti najviše raduješ? Pa što će biti ceo raspust zajedno sa porodicom. Radujem se što ćemo da farbamo jaja. Moje najomiljenije crveno. Ja ću šarenu, crvenu, zelenu. Ali je čisto crvenu zato što je čuvar kuće, a plavu onako. Na sajmu su učestvovale manastirske i ikonopisačke radionice i radionice za izradu bogoslužbenih predmeta iz naše zemlje, ali i iz Rumunije i Grčke. Hoćeš da farbaš? Da. U koju boju? Hoću da farbaš. O zelenu.